Dobar dan. Dobar dan. Ovo je novo vozilo, čestitam. Hvala. E, sad ćete mi objasniti šta sve ovde ima i zbog čega to, kako je rekao doktor Radovan Ilić, veoma savremeno vozilo. Šta ima od aparata koji su veoma značajni? Od aparata odmah ću vam pokazati na licu mesta, tu je to sve napakovano. Ovo je EKG aparat. Sa svojim priključcima, znači to je sve potrebno. To najsavremenije do sada. Jeste. Sigurno. Aparat je ekstra. Da. A zatim u autu ide kao standardni deo opreme ovaj set. To je set za endotrahealnu intubaciju. Standardnu bocu sa kiseonikom. Spinalna daska i ferno nosilo. To je znači nešto osnovno što mora da bude u auto hitne pomoći, stvari koje se svakodnevno koriste. A ovo šta je? Ja pitam sad ko je. Ovo, to je priključak za struju. A to je to? Da bi mogli aparati razne voltaže. A ovo je za imobilizaciju, govorim tako. Ovde je set za imobilizaciju vratnog dela kičme, takozvane šans kragne. A ono, onaj aparat za reanimaciju, to? Kino to je, pa je prebačeno na sede u kogli zbog baterija. Da. Znači ima i toga? Da. Eka, ovaj defibrilator, na to mislite. Defibrilator ovo u auto nije stigao, jer imamo dovoljan broj trenutno defibrilatora. Ovo je nešto što je najosnovniji i što svakodnevno koristimo. Znači, od svih vozila koje imate, ovo je sad najsavremeniji, jel tako? Jeste. Ovaj auto je najsavremeniji. Dobili smo još jedan takav. Takođe od Tigar Tires? Da, donacije Tigar Tiresa, potpuno isti model i ovaj drugi. Veoma nam je značajna ta donacija. Kao što znate, naši potencijalno novi automobili, oni koje smo dobili od Republike, su već prešli po 500.000 kilometara, to je jedna poprilična relacija. Tako da ćemo malo da zanovimo naš voznik. Ovo je kvalitetno i bezbedno. Da, dobro, sam mi se zahvaljujemo tako je. Tigru na razumevanju. Nadam se da će i u buduće sagledavati nas. Oni se ljudi zaista trude. Uvek nam priskoče kad god se obratimo za nešto. I veliko im hvala. Rekao bih u Pirotu samo opština Pirot, grad Pirot i Tigar Tires doniraju, neko drugi se nije, Bog zna kako, istako. Da, u gradu nismo imali nekih drugih donacija osim od strane Tigra. I vi radite na poslovima? Glavne sestre hitne pomoći. Da. Mnogo vam hvala za sve informacije. Hvala i vama. Hvala i što manje posla da imate. Hvala. Prijatno. Hvala, svi bi bili prijatno.